Ovo će mesto biti poznato. Osjećam to. A to bi trebalo iskoristiti, Radonja. Eve pope kadionica. Uzni. I da popijemo po jednu rakiju za srećan posao. Ja ti ne pijem nikak. Neka pop, ne možda popije da kadimo vodic. I pop ima da ne da popije rakiju. Ma pijem, nego sinoć sam prečerao bile, a neke trebe pa spopele na stolove, poskidale se vi svi, vako ja malo, nisam nešto, ali Ajde, lako. pope, ajde da počnemo. Ajde. Voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar, pomaže Bog domovome i onome, i ukćanima svima prisnima. Joj, Allah se uvali. Sveti Nikola. Nije Nikola, pope, Pantelija za 2 nedelje. A šta me prekidiš? A kada ja ne znam da je Pantelija? Pa znam, nemoj me prekidati. Znači Sveti Pantelija i neka vam prođe lijepo ovaj vaš dernek. Slavo. I opet me preki. Pa znam, Slava, pa šta? Pa ja ne mogu ovako raditi. Ne mogu raditi ovako i dosta i tandara i mandara i evo ti osvećena ti je vodica i živjeli. Amin. Amin. A pope, oče prvo to, je li to neka novi obred? Ja, to ti nova litija, dobili smo pravilo službe, sve su ti vaki obredi. Ovaj glavni popa iz Stambula potpisao i vako, onda tako. Kako se to menja sve brz? Ja moram poći sad, moram požuriti. Pope, da te pitam samo, ovo što ti dođemo vi pola groša, jel može u naturi ako može? Daj, šta? Vi, ovdje, da uzeš ovo parče slanine, znaš kakva slanina, vredi više od pola groša. Pogled! Nemoj! Ko duša, ne ljubiš ovo. Nemoj! Uzi, Ja postim. Ali danas nije post. Danas nije post, pope.
Uzmi po. Uzmite! Ja, ali ja postim. Ne, mi iz odljenja za posebnog specijalnog odeljenja popova za opela, mi mnogo čašće postimo. Znaš? Ja. Pa jeste kad se ovako malo pogleda. Ima neke logike. Pa ne da uzmeš. Čekaj, bre. Pa uzmi pa jedi posle. Šta ovo? Ovo će biti šta ti je seljačino neotesano. A 2 šta ti je seljačino neotesana automatski povlači mrš napolje stoko jedna seljačka. Mada, može i automatski da se napolje stoko jedna ako igraš nesimpatičan. Da, dobro. A ovo će u stvari biti suština svega. Ajde, vožde, evo, meni možete sve da kažete. Namerili ste da sutrašnje narodno veselje započete tako što ćete Jakova, Petra i Milenka javno na kolac nataći. I to je lepo, to je ljudski, to je prosto domaćinski. I ne košta mnogo. Ali zanima me za koga je onaj 4. direk što ga delju u dvorištu? Direk? Kolac? Nikoga mi nećemo nataći. Nataći ili nataći? Jebem ga, mislim da je to dubleto. Nataći. Kratko uzlazi na prvom slagu. Nataći! Nataći? Bravo, sestro! Nazad nas je zvalo naše Karadjuka. Vreme za spavanje, ako glava još boli kao obično. A? Mi ćemo izmasiramo i osvežimo naša mala Đoka. Mala Đoka? Žao mi je, lepotice. Ništa od toga. Vidite ove fesove i šubare ovdje. Sad ćete lepo da uzmete igle i konce i da lepo ove kalote zašijete i od toga napravite nešto slično topovskom đuletu. A spavanje? A masaža? Morhoku virvonj. Molim, a masaža? Prvo mora da se svrši posao, a tek posle to spavanje. Ajde, begajte. Vožde, vi mene znate, ja uvek podržavam štednju, ali da pravimo đula od kapa, pa dajte, odrešit ću ja kesu pa ćemo se snaći za municiju, za toliko imamo. Nisu to đula, ne razumeš ti to, vidjet ćeš čemu će to da služi. Nego reci ti meni, kako tebi zvuči reč, u stvari kako bi ti preveo reč offside? Pa kao, gde si pošao konju? Daj mi plajvaz, mada sam ja nepismen, ali zapiši ti. Ote vam, djeco, ote vam. Vidi, plan je sljedeći, ovako ćemo. Vidi, gore. Ideš tamo kroz ono šipražje, puziš, napraviš se na svinče. Kako se napravim svinče? Napraviš se na svinče da se ponašaš ko svinče. Umem, ja to umeš, ti to umeš, nego si zaboravio. Ovako, gledaj. To, vidiš da umeš, nisi ni znao da umeš. Mnogo mi si se fin napravio, pa ne znaš da umeš. Aj beži tamo na izvršenje, brže, polazi. Čedomire, ludo, gledaj vamo. On sad puzi tamo, svinče se napravi na svinče. Stražar pomisli da je on svinče, potrče duvati svinče. Ide ovamo s desne strane, ti ga s leve zaobiđi i udari ga ovim po čelenki. Ovo što da udarim čoveka, gasta? Udari ga zato. Čedomire, udari ga zato što je on mnogo strašan, mnogo opasan razbojnik. Nemoj da me zajebavaš, Čedomire, konj jedan. Udari ga ovim posle, da ja ne bi tebe sad došli u ovim uglavu, je li ti jasno? Jasno. Me razumeš, na izvršenje zadatka, ajde, brže. Čedomire, ja sam ovde, ja čuvam stražu, ovde. Ajde. Nem ti budale.
Ti golube, obraduj mi. Obraduj mi. Padišaha. Gde su ovde naši da zakazuju sastanak? A pusti, moramo s njima. 50% naroda je uz njih. Ajde. Dosta. Stani. Ajmo, djeco. Ajde. Evo tebi ovo. Evo tebi ovo. Staj, to me gledati. Ajde. Evo tebi ovo. Ajde, razvaljuj. Gazda, zaista mislim da nije fair da ovaj kamen prisvojimo samo za sebe. Znate li vi koliko je ljudi u Srbiji kojima fali mudrosti? A nas je samo trojica, ma molim vas. Jer ovaj kamen je bio. I bit će... Oprostite kolega, on jeste naše najveće nacionalno blago. Ajde, bre. Nemoj me zajebavati. Mi smo deo nacije. Uzet ćemo naše parče, gotova stvar. Ajde. Drži ti. Ajde, šta me gledate, razvaljuj. Evo idemo. Ajde, evo sad će. Tiho, ajde. Evo ih. Braćo Prasoni. Nemoj ti nama, braćo Prasoni, znaš? Onomad kad smo Petar i ja pobili one Turke kod ovog, kako zove... Ivankovca, ja. Uopšte nas se nisi sjetio, ništa nismo dobili. A šta bi sa mnom? U mojoj nahi vojsku drži sve, izjedoste i popiste. A vamo, braćo Prasoni. Dobro, ima tu istine. Ima tu istine, u pravu ste. Ali, kako da vam kažem, a da ne budem prost, krajnje je vreme da prekinemo da jedemo govno. Došlo je vreme da se složimo, je li tako, braćo? Eto, u to ime lepo ja vam nudim da uđete u narodnu vlast. Da uđete u vladu i to bez izbora. A može. I svakom od vas po jedno ministarsko mesto. Plaćene putne troškove, hotelski smještaj i gorivo. To ćemo da refundiramo koliko budemo mogli. Ajde, ne sedi. Može meni ovo ministarstvo za kapitalne investicije? Ja ću poljoprivredu. Meni ne trebaju kola, samo sekretarica. Može. Braću Prasoni, poštena nagodba. Živ bio vožde, pristado smo. Eto vidiš. Red je onda da i to proslavimo, te vas toga pozivam sutra na jedno veliko narodno veselje, tako reći vašar, može se nazvati i žurka, ali vidjet ćete ima tu nekih iznenađenja. Sutra kod kamena mudrosti livada, koji broj livade? 46. 46. Kolega Čedo. Pogledajte kakav sjajan i čvrst materijal. Ajde, bre. Po svemu sudeći rekao bi da je ovo asteropadena zemljit. Da, može biti to vrlo lako. Mada sudeći po boji reklo bi se da je kamen pao na tleit. Veoma precizna observacija, gazda Čedo. Hvala. Vi mene zajebavate, bre, a? Ne. Trpaj, bre, ovo, šta me zajebavate, bre? Nemojte. Šta nemojte, bre? Obre, sve su živa para, bre, nema toga što gazda gruja ne može da proda. Ajde, trpaj, lomi. Lomi, bole, što čeka. Leži, bre, tamo. A da vam pomognem. Trpaj, samo trpaj, ajde. Ajde, boli, intenziviraj malo brzinu vožnje, ajde. Gazda ne može, kola su loše deljana, jedna konjska snaga. Čelni pritisak ne trpi koeficijent ubrzanja. U svetloj budućnosti jurit će se hiljadama konjskih snaga, a kola će biti aerodinamičnog oblika, a putevi će biti satkani od mešavine krešnjačke rizle, bitumena. Čedomire, molim te, mozak me zabole, dobro. Ako ne možeš brže, onda bar uživajte u zori novog dana. Ohoho, gazda, pa to je vas muza poezije počela ponovo posjećivati. Šta velite, da preko crnog džića? Velim ne.
Zora novog dana je samo početak mojih biznismenskih dana u kojima ću početi da poslujem u civilizaciji. A kad obrnem dovoljno dukata, egzotične destinacije, eto mene! Stoj! Šta je ono tamo, ljudi? Pa ko je ono? Ma šta je to tamo? Bolna situacija, izuzetno dramatična, ajde. Dosta, ostavite to za onaj drugi film. Zmago, jesi ti to, Zmago? Ajde, mamo, pa... Džogira. Vidi budalu, džogira, buda. Gospodin Gruja! Stoj! Gde si, Zmago? Zmago, da li je to možda ova popularna nova disciplina jogging, što su engleski doseljenici iz engleskih kolonija doneli u Evropu? Glava me zabole, ne seri više, molim te. Ne, gospodin Čelovin velio, ne. Ne? Nisi dela jogging v Gojzricah. Sem prihajal, da povem eno novost. Moje srce je neveselo, ker je vaš vožd zaprav vse meje sprem monarhije. Rigorozno kontrolo vseh blaga. Pravzaprav ne vem, kako kamenje iznesti iz Srbije. Pojebe mu oca, kad je pre saznao. Vsaki, ki želi eksportirati ali importirati v Srbiju, mora plačevati na deželno srpsko keso. Govorimo o popolnjevanju budžeta. Pa ljudi, bre, pa šta ja sada radim, bre? Šta da radim ja sad sa ovim prahom, bre? Sad mi dođe da ga lepo bacim u 3 lepe pičke materije. Ne, nikakor. Tisti prah je vredan, to je strateška sirovina. A čovječe, ako me teta kuvati s njime, bre, obro sam Bostan. Ima odmah da sazna komu je kameno krnjio i stražu ogulio. Onda, gospodin Gruja, podarite prah meni. Šta će tebi? I ja bi ga pričuvao, dok je roba vruća. Mene srpska vlast ne bo pretresela. Aj, podarite ga meni. Joj, ne mogu da ti ga dam. Nešto sam se sad odjednom setio i predomislio. Možda mi zatreba za nešto. Naći će se zašto. Ne me molim te. Pa, gospodin... Ama ne dam ti ga, bre, tačka. Marš u pičku materiju, ne dam ti ga. A pa ste me popeljali do srpskega kampa. Joj, nemoj, molim te, registrovan sam za 3. Izvini. Ajde, vozi. Jo! No, jogging! Narode srpski, vojsko ustanička i poštovani prijatelji iz Evrope i Male Azije. Okupili smo se ovde da pokažemo da mi znamo i da se zabavimo, a ne samo da se bijemo. Da iskažemo našu lojalnost prema presvetom sultanu u Stambolu, kao i našu čvrstu odlučnost da krenemo putem evropskih integracija i saradnje. Tišina tamo, mamu, da vam jevem seljačku ja! Dakle, veselje ćemo započeti našom tradicionalnom igrom Treskavac, pa onda treskajte! Prekine Treskavac! Nemojte. To će se jednog dana zvati dresovi.
Sam rekao petica se napravi. Dobre, dosta s tim grubostima. Ajde, sad Ljubačiću podeli ovaj dres svoje momci. Pazite, momci, ovo će vam sad biti rekvizita za novu igru. To može se igra ovako. Pokazat ću kasnije. Oče, Pope, dođi molim te. Ti. Ja. Da. Ja bih te molio, oče, da blagosiljaš ovu našu igru. Valja se za novi početak. Bi ja, ali ne bi tako mi prorokove brade mogao. Šta reći? Presvijetli, care. Hoću reći vožde presvijetli. Ja pripadam posebnom svješteničkom odjeljenju. Ta naša sekcija, ona radi samo sarane i opela. I ne bilo dobro za budućnost poduhvata da ja sad Ne bilo dobro da ti nastaviš da kenjaš, oči, nego ajde blagosiljam. Pa dobro, kad se mora, šta ću, bolje nego da fasujem katil ferman. Čeriba, neka ova kaurska ludorija traje, ali mnogo plodova da ne daje i pomoz Bože i tako to na tu temu da vam bude i petko i šestko i tako to i bliže i dalje i gotovo. Veliku budućnost predviđam ovoj igri. Zakrpenim đuletom trčat će se širom planeta. Parice bi mogli da zaradi. Čovjek ima viziju. Trči, javi Zmagu da imamo jednog fantastičnog levog bega koji može da se proda Turcima. I kaže mu da stavi 100 dukata iz X-a u keca. I 2 plus prvo polovreme. Šta je Đorđe namerio? Ste rekao nešto? Evo mene opet. Ajde. Šta se odlučio još prodati, a? Ne mogu za te pare ti dam sva 3, ne mogu. Mogu da ti dam 2 goluba za 10 dukata i pride ovu svinsku glavuđu. Tu svoju svinsku glavuđu zadrži, znaš. Daj ovo, deder, smanj malo materet. Šta zacijepio, bolan? Šta urlaju ovi hajvani, Vidi se da nisi odavde. To su naši loptački navijači. Pobedila je njihova ekipa u loptanju, pa se deru tako po livadama. Lijepo. Reci mi, se sprema neki za vojsku, a? Ne. Od nas ti sad loptanje rad zamenjuje. Ajde, uzmi ova 2 za 8 dukata, pa nek propadnem načist. A šta ti neki škrtac? Kao da si iz Pirota, a? Dobro, ajde, evo ti 2 za 6 dukata i da znaš da si trgovac, nisi pop. A jesi u Gursuz? Na, drži. Tako, izvoli. Šta je one hanume? Šta one hoće, a? A to su žene. Traže svoja prava. Ja. Da rađaju kad hoćeju da rađaju, da ne moraju da rađaju kad nećeju da rađaju i da kad rode godinu dana ništa ne rade. Pa se vapio da im to usliši. Jes. Ajde, zbogom. Odo ja, posao čekam. Ajde, zdravlje. Ljeti, tico, ljetačice do Stambula, što brže, najbrže! Ako se pojave neki problemi, shvatit ćeš zašto bez ovu Karađorđe. Prorezi su se proredili. Dolazi mi partner večeras, ideš... Pa to ti kažem, čoveče, dolazi mi partner večeras, ideš s njim u Vojvodinu, kupuješ pšenicu.
Me razumeš? Pa to ti kažem, čovječe. Sjeti se! Sjeti se, polako! Joj, ti nešto... Bole, kuvajte kafu, Bole, tetak, da ti damo jednu kafu da se malo... Ne treba, nego ti nešto crklo u kući, šta je? Čekaj, aj. Slušaj. Kaži, tetak. Je bolje? Iako sam ovo ne video, došao sam da ti dam zadatak. Ajmo, nastavljamo. Bilo kako bilo, sutra pravac. Pecka. Hajsko, hajko, u Pecku idemo. Uđi pa! Je! Ne! Nemoj me! Nerviraš me! Da se vuda nebo razvidio. Lepi ga se, sve sam se zebao sam. Nema ni mojega, sada ga isteram do kraja. Da. Vidiš do duma. Nisam ni na vodku. Kako ti bolestan čovjek, jel to moguće, brate, jel moguće? Ne, nikakar! Može, ali, ja imam predak u kriptaš. Ja te franski fiters! Я работал у Симьор. Pa ja naučil kineska vještina, pa ja Čorbice. Program koji sledi. Pa jeste kad se ovako malo pogleda. Ima neke logike. Pa ne, dobro. Čekaj, bre. Pa uzmi pa jedi posle, Šta ovo? Ovo će biti šta ti je seljačino neotesano. A 2 šta ti je seljačino neotesana automatski povlači mrš napolje stoko jedna seljačka. Mada, može i automatski da se napolje stoko jedna ako igraš nesimpatičan. Da, dobro. A ovo će u stvari biti suština svega. Ajde, vožde, evo, meni možete sve da kažete. Namerili ste da sutrašnje narodno veselje započete tako što ćete Jakova, Petra i Milenka javno na kolac nataći. I to je lepo, to je ljudski, to je prosto domaćinski. I ne košta mnogo. Ali zanima me za koga je onaj 4. direk što ga delju u dvorištu? Direk? Kolac? Nikoga mi nećemo nataći. Nataći ili nataći? Jebem ga, mislim da je to dubleto. Nataći. Kratko uzlazi na prvom slagu. Nataći! Nataći? Nataći? Bravo, sestra! Najzad nas je zvalo naše Karadjuka. Vreme za spavanje, ako glava još boli kao obično. Mi ćemo izmasiramo i osvežimo naša mala Đoka. Mala Đoka? Žao mi je, lepotice. Ništa od toga. Vidite ove fesove i šubare ovdje. Sad ćete lepo da uzmete igle i konce i da lepo ove kalote zašijete i od toga napravite nešto slično topovskom đuletu. A spavanje? A masaža? Marko kuvirvonj. Molim, a masaža? Prvo mora da se svrši posao, a tek posle to spavanje. Ajde, begajte. Vožde, vi mene znate, ja uvek podržavam štednju, ali da pravimo đula od kapa, pa dajte, odrešit ću ja kesu pa ćemo se snaći za municiju, za toliko imamo. Nisu to đulad, ne razumeš ti, te vidjet ćeš čemu će to da služi. Nego reci ti meni, kako tebi zvuči reč, u stvari kako bi ti preveo reč offside? Pa kao, gde si pošao konju? Daj mi plajvaz, mada sam ja nepismen, ali zapiši ti. Voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar, pomaže Bog domovome i onome, i ukćanima svima prisnima,
Joj, Allah se uvali. Sveti Nikola. Nije Nikola, pope, Pantelija. Pantelija za 2 nedelje. A šta me prekidiš? A kada ja ne znam da je Pantelija? Pa znam, nemoj me prekidati. Znači, sveti Pantelija, i neka vam prođe lijepo ovaj vaš dernek. Slava. I opet me preki. Pa znam, ja. Slava, pa šta? Pa ja ne mogu ovako radit. Ne mogu radit ovako i dosta i tandara i mandara i evo ti osvjećena ti je vodica i živjeli. Amin. Amin. A pope, oče prvo to, je li to neka novi obred? Ja, to ti nova litija, dobili smo pravilo službe, sve su ti vaki obredi. Ovaj glavni popa iz Stambula potpisao i vako, onda tako. Kako se to mijenja sve brzo? Ja moram poći sad, moram požuriti. Pope, da te pitam samo, ovo što ti dođemo vi pola groša, jel može u naturi ako može? Daj, šta? Vi, ovdje, da uzeš ovo parče slanine, znaš kakva slanina, vredi više od pola groša. Pogled, nemoj, ko duša, ne ljubiš ovo. Nemoj, Uzi, ja postim. Ali danas nije post. Danas nije post, pop. Uzi po. Uzmite. Ali ja postim. Mi iz odljenja za posebnog specijalnog odeljenja popova za opela, mi mnogo čašće postimo. Znaš? Ja. Ovo će mesto biti poznato. Osjećam to. A to bi trebalo iskoristiti, Radonja. Eve pope kadionica. Uzni. I da popijemo po jednu rakiju za srećan posao. Ja ti ne pijem nikak. Neka pop, ne možda popije da kadimo vodic. I pop ima da ne da popije rakiju. Ma pijem, nego sinoć sam prečerao bile neke trebe popili na stolove, poskidale se vi svi, vako i ja malo,
nisam nešto, ali Ajde, lako. Pope, ajde da počnemo. Ajde. Ajde. A, pusti, moramo s njima. 50% naroda je uz njih. Ajde. Dosta. Stani. Ajmo, djeco. Ajde. Evo tebi ovo. Evo tebi ovo. Staj, to mi gledati. Ajde. Evo tebi ovo. Evo tebi ovo. Ajde, razvaljuj. Ajde. Gazda, zaista mislim da nije fair da ovaj kamen prisvojimo samo za sebe. Znate li vi koliko je ljudi u Srbiji kojima fali mudrosti? A nas je samo trojica, ma molim vas. Jer ovaj kamen je bio. I bit će... Oprostite kolega, on jeste. Naše... najveće nacionalno blago. Ajde bre, nemoj me zajebavati, mi smo deo nacije, uzet ćemo naše parče, gotova stvar. Ajde, drži ti. Ajde, šta me gledate, razvaljujte. Evo idemo. Ajde, evo sad će. Tiho, ajde. Evo ih. Braćo Prasoni. Nemoj ti nama, braćo Prasoni, znaš? Onomad kad smo Petar i ja pobili one Turke kod ovog, kako zove... Ivankovca, ja. Uopšte nas se nisi sjetio, ništa nismo dobili. A šta bi sa mnom? U mojoj nahi vojsku drži sve izjedoste i popiste. A vamo, braćo Prasoni. Dobro, ima tu istine. Ima tu istine, u pravu ste. Ali, kako da vam kažem, a da ne budem prost, krajnje je vreme da prekinemo da jedemo govno. Došlo je vreme da se složimo, ali tako, braćo? Eto, u to ime lepo ja vam nudim da uđete u narodnu vlast. Da uđete u vladu i to bez izbora. A može. I svakom od vas po jedno ministarsko mesto. Plaćene putne troškove, hotelski smještaj i gorivo. To ćemo da refundiramo koliko budemo mogli. Ajde, ne sedi. Može meni ovo ministarstvo za kapitalne investicije? Ja ću poljoprivredu. Meni ne trebaju kola, samo sekretarica. Može. Braćo Prasoni, poštena nagodba. Živ bio vožde, pristado smo. Eto vidiš. Red je onda da i to proslavimo, te vas toga pozivam sutra na jedno veliko narodno veselje, tako reći vašar, može se nazvati i žurka, ali vidjet ćete ima tu nekih iznenađenja. Sutra kod kamena mudrosti livada, koji broj livade? 46. Ote vamo, djeco, ote vamo. Vidi, plan je sljedeći, ovako ćemo. Vidi, bole. Ideš tamo kroz ono šipražje, puziš, napraviš se na svinče. Kako se napravim svinče? Napraviš se na svinče da se ponašaš ko svinče. Umem, ja to umeš, ti je to umeš, nego si zaboravio. Ovako, gledaj. To, vidiš da umeš, nisi ni znao da umeš. Mnogo mi si se fin napravio, pa ne znaš da umeš. Aj beži tamo na izvršenje, brže, polazi. Čedomire, ludo, gledaj vamo, ludo, gledaj vamo. On sad puzi tamo, svinče se napravi na svinče. Stražar pomisli da je on svinče, potrče duvati svinče. Ide ovamo s desne strane, ti ga s leve zaobiđi i udari ga ovim po čelenki. Baš to da udarim čoveka, Gazda. Udari ga zato. Čedomire, udari ga zato što je on mnogo strašan, mnogo opasan razbojnik. Nemoj da me zajebavaš, Čedomire, ko mi udar. Udari ga ovim posle, da ja ne bi tebe sad došli u ovim uglavu, ali ti jasno? Jasno. Me razumeš, na izvršenje zadatka, ajde, brže. Čedomire, ej, ja sam ovde, ej. Ja čuvam stražu, ovde. Ajde. Jem ti budale.
Ljeti golube, obraduj mi. Obraduj mi. Padišaha. Gde su ovde naši da zakazuju sastanak?